Ovo što vidite iza mene, to je mobilno prodajno mesto javnog preduzeća Putevi Srbije sa 5 puntova za prekonfiguraciju uređaja za elektronsku naplatu putarine ili popularnih tagova. Sistem je zaživeo ovde. Svakog dana, 24 sata, možete da izvršite svoju prekonfiguraciju i da sa tim tagom nadalje prolazite kroz Republiku Severnu Makedoniju bez zaustavljanja.